Ora ne lovi muve. Zato što su male. Zato što su sitne, a nisu hranjive. Ali šta recimo, ako se te muve udebljaju ili se grupišu u lov? A sami smo svesni da gde ima puno muva, ima i crva. Uzmimo na primer da je orao srpski jezik, a da su muve sve one sitne poštapalice, tuđice i skraćenice u našem jeziku. Naime, ja sam želeo da pišem FDU. Nisam uspeo. Otišao sam na ALU. Ni tamo nisam uspeo. Akademiju lepih umetnosti. Otišao sam na FUBK. Fakultet umetnosti BK. Ni tamo me nisu primili. Zatim sam otišao na EUU. Evropski univerzitet umetnosti. Ni tamo me nisu primili. Nešto sam morao da upišem. Prvo sam hteo FON, a tamo prijem ni prošao. Pa sam hteo FPN, tamo nema mesta. I onda došao na PF. Otišao sam da se upišem, vidno neraspoložena, ozlojađena, da ne kažem nadrndana gospođa, kaže fali ti ŠV obrazac. Pitam je šta je to ŠV obrazac, fali ti ŠV obrazac. Uzimam fon da cim Ćale. Ćale ne odgovara. Šaljem SMS. To će da pročita je upravo na svoj novi mobilni instalirao GPRS. Ne, GPRS instalirao na auto, GPS na telefon. Pošto nije pročito moj SMS, ja odlazim u GSP, idem kući da uzmem novčanik kako bi kupio ŠV obrazac. Uzimam ŠV obrazac, kupujem ga, odnosim u SS ili studentsku službu, vidno raspoloženoj gospođi, ali kaže FT1P. Molim, fali ti LU. Šta je sad LU? Lekarsko uverenje. Odlazim u SPK, to vam je studentska poliklinika. I čekam na vratima da se pregledam kod DRMR spec OMGTF Jovane Petrović. Kad sam završio taj pregled, odlazim u SS, kod neraspoložene gospođe, dajem ŠV, LU i konačno sam se upisao. Zatim, onako neraspoložen, odlazim kući, palim TV, kako bi pogledao neki zanimljivi program. Na prvom emisija o Kim i Kfor. Na drugom emisija o Sanu. Na trećem EPP. Ja ne znam da li ste primetili u ovih par rečenica koliko sam upotrebio skraćenica. To su te sitne, male muve u našem jeziku koje prete našem ovom. Šta je sa onim dugačkim srpskim rečima kao što su opervaže, navaro naravo učeni, svrsishodno i tako dalje. Niče je rekao da je orlu dovoljno da zamahne svojim krilima kako bi oterao dosadne muve i ptice. Ali šta ako se naš orao mnogo umorio? Uostalom svesni smo da je orao ugrožena vrsta. Kao i naš jezik. Ja ne znam, ali ove iz vrha očito loži da sve stave u dva, tri slova. To jest da skraćuju stvari. Prvo su nam skratili plate, pa su nam skratili godišnji odmor, pa su nam skratili slova i govor, pa će nam na kraju skratiti život. Po ovim svetom vladaju skraćenice. Koliko nepotrebnih i nerazumljivih skraćenica čujete svakodnevno. MTV, DVD, IBM, NBA, KST, KGB, DNK, RNK, OMB, BMB, WB, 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 CIS. Mislim da sad naš orao
skraćenice kao što su FBI, CIA, EU, UN, USA, CNN, ABCD, BBC, NBC i DC, UNPROFOR, MMF, Internet.com web, HBO, HBO, SMS, PMS i još TV show reality. Ma idite u... Idite u peršu svi. A gospođi na šalterskoj službi bih u ime studenta i svoje poručio da ja, a ni on, nismo krivi što je dotična u PMS.